svima ljudi, evo je Anđela. Zdravo. Evo je Maraja. Ovako, prelepo. Upravo smo izašli sa ručka, sa tatom, on je trenutno otišao kući, mi smo bili na sastanku i sada idemo u Ušće. Jer, šta radimo danas, Anđela, zašto se... Mažemo obrve. Da, inače, Anđela, maš svoje obrve. Znate što večeras idemo na koncert Maje Berović i onda se danas primamo. Ja sam ljubomorna njene obrve, tako da neću da im pokažem. Ćao. Ne, pokaži, tu su baj adak. Danas radimo nešto mnogo interesantno. Marija će da me obuče za 50 evra. Znači, imaš zadatak da mi kupiš neke stvari i da me preventivno obučeš za 50 evra. Mi smo, gde? Ja mislim da to mogu da uradim, da smo zari. I tako da, pratite me. Evo obilja. Samo to i dosadi. Kao, samo haljena. O Bože, Marija. Ovo je Anđelis, to je samo nešto što svi joj trešti, sve žive bolje. Da to neće obući. Neću, aaa, vidi ovo! Ja mislim da je ovo krivo. A? A bit ću debela. Jo, ovo to je. Samo da vam javim da je ovo fuj. Ću kao u džaku, to meni ne bi stajalo. Štikle, štikle. Baš su ne. Stvarno nemam reči, još im snimamo i reklamiramo ih i još oni puštaju muziku da dobijemo copyright. Užas. Užas. Suknja, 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 oči. Imamo neke elemente tipa obučine, kupujemo i tako to, jaknu, žucu. Probaš ovo sa ovom majicom i ovaj pantalon sa ovom majicom. A za ovu košu tražimo, imaš obični crne pantalone, tako? Ok. Kad vidim red za kabinu, dođe mi da padne snuglje. Šta je sad reču? Moraš da obučiš, obućela, obućela. Neću, neću, ja to ne volim. Jao, Marija, ne znaš ništa, ja to ne volim, ne volim sjajno. Obuci, lijepo je, obuci. Ajde. Hej, hej. Hajde, obuci kad ti kažem, bit će ti lijepo obućiš, male štikice, bit ćeš slata. Veri mi, veri mi, veri mi što ti kažem, za mnom ne voliš, ali nema veze. Ma dobra, aj sad što je, neću. Ipak su odustale. Marija se naljutila, a Nađa je ostala da gleda. Skurila sam se i znate šta? Nisu pustili moje sestre da uđu sa mnom. Šteća. To će mi da plaću. Šalim se ljudi, sad ću da probam sve što mi je Marija rekla i da vidimo kako to izgleda i da li će okupiti i da li se uklapa u budžet. Znači mi osjećaj kad izujete čizme, bilo bi vam je vrelo, onda gazite i sve vam ostaje su popisici. Vruće, vruće. Znate šta, ništa mi je to. Što ste prijeli? Ništa mi ne stoji, znači, ovo, pavi mi jedno dugme, bolje da vam ne pokazujem ovako, na sredi gdje vidim ovako otvoreno, pavi mi jedno dugme, a svatka košnica, nema druga, onda, ovo tu i tamo, ne znam šta ću, dok sam čekala da dođu, sjedila sam na ulicu, da mi nađu nešto drugo, šta? Evo, ovo sam cijela košnica. Ok, sad ću da vidim. Baj, baj, napolje, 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 ups. Ja moram prvo da vam kažem da sam mnogo umorna, drugo da smo upravo u taksiju i da smo bile u Ušću da Anđela kupi, šta će da obuče, jel da Anđela si kupila šta se sviđa? Da. Sad idemo da pravimo frizuru. Kod Stefana. Taksista nas ostavio na pogrešnu, to jest pogrešan broj i sad ne možemo što se setimo, Marija i ja, gde je Stefanov studio, a već smo bile. Vidite da je na više, Nađa. 3, 3, 3, 7, gde je na više. A, što vičeš, Nađa? Pisala je 28. Da, ali s druge strane. Treba bude plavo, da, da. Svi su ti jake se pagaš u plavo. Hello. Hello.
osoba koja može da zaspi uz pen. Inače, dobila sam kapu. A Marija će da zaspi i ona. Ljudi, mi smo kod Stefana. Stefana nema. Ubit ćemo ga. Čekamo ga. Sve će valjda da dođe, ali je moja frizura gotova. Što se tako mi uradio frizuru? Ćao! Ćao! Ja sam samo oprala kosu. I sad ću da pustim da se osuši, da imam moje lakne za večeras. Inače, Stefan još nije tu. Mi ćemo rad da odemo dok on dođe, tako da... Ej, kod Stefana bez Stefana! Kod Stefana bez Stefana! Kako? Zamišljamo da Stefan pravi frizuru. Vidi, Stefane. Svi se obavezno prijavite na Stefanov YouTube kanal i na Instagram i tako. Htjela mati da proba ova periku, ali nema one perike. Gdje je ona plava perika? Kažemo, Stefan mi je dao neke poklone, nebitno, ovo mi je farba koja treba se farbam, ovo mi je nešto što trebam da kao perem, valjda kosu s tim, valjda. Ništa nisam da poskapirala, jedva sam ga čula, ali javit će mi on to, valjda treba da se ofarbam, dok sam u Francuskoj, to je neki kao prijerenija farba, i da perem kosu s ovim mikšivačom, valjda. Ubit će me, ništa nisam čula šta je. Šta je bravo? A da, maska za kosu. Ne, valjda. Sada, kao ulje neko i nešto. Za kosu, sad sam slučila. E sad da vam pokažem šta sam kupila, tj. Šta mi je Marija izabrala. Evo su pantalone, gdje ćete mi na kraju, kad se budem obukla, skroz. I majica crna. Ups, eto. I ja sam kao oprala kosu i onda sam je stavila u punđu. Inače da vam pokažem šta bi ja trebalo da obučem. Ovako. Ovu majicu i crne pantalone. Ali nemam šta da obujem. Imam dva para patika ovde. To su ove koje apsolutno ne idu u majicu. I ove koje su mnogo obične. Tako da, Marija! Da vam se požalim, moja sestra je jako nije fair jer smo nju čekali sat vremena dok je ona probala svašta nešto zarešlo, što ste vidjeli u stvari. A ja sam otišla da kupim jedne cipele i otišla da probam i ona je rekla kasnimo. Ja sam naravno rekla i zašto. Jej. Evo šta ovdje. Nebitno dok je crno i ne vidi se puno. I evo ga, obuka sam se. Ček, sad ću vam pokažem kako me Marija obuka, ako se uopšte i bude vidjelo. Pa nema veze, shvatite ovo kao studentsku kuću i ništa se ne vidi. Kako se zove? I ovu ću one moje crne čizmice i tako moju šutu jaknu, omljenu koju znači čekaj, ovo je. Tako, spremna sam, mišljamo da se našminkam i mislim da bi bilo malo vreme. Da krenemo. Marija, kako je iskustvo bilo da mi biraš garderobu, moram te objasniti? Problematično, mislila sam se lako, ali bilo je problematično. Što, mnogo sam debela, nema broj. Već sam stara, mislila sam se mora. Sada moram da vam pokažem. Ljudi moji, Anđela ide. Anđela ide na Maju Berović, tako da... Poslije toliko. U ovom trenutku moram da joj otkrijem nešto. Šta da mi otkrijem? Da sam ja želela da nađem karte, da se gledam da budem lijepa. Da sam ja želela da joj nađem karte i dogovorila sam se da nađem, ako budem našla karte, da ću ja tebe da prankujem. Ali moj prank nije uspio, zato što si me ti, ne kažem, zeznula, da se sad ne izrazim drugačije. I upropastila si mi prank, tako da, ljudi moji... Kako sam našla karte? Da? Ljudi moji, znači, Anđela je uništila moj prank, ali... Pa šta ste vam htjela da vam prekože, nema karte? Da te odvedem na koncert, da kažem da imam karte, a u tom trenutku kažem da nemam. Nađeš ti da se iznerviraš, da mi nisu donali, znaš tamo. Jo, pa ti možda zamisliš koliko bi tu uspešan prank bio, šta bi, ja bih plakala. Znam, pa to sam ja želela. Nisi želela, da ja plaću. Znači, Marija je uvek dobra, ne znam što je se desilo, nemojte da je zamrzite. Da li ste sad izmrziti posljednje dva pranka? Marija!
znači... Ali sada moram da vam pokažem jednu lepoticu moju. Nađa, si spremna? Ne. Šminkaj se, brzo, brzo, brzo. Ljudi, mislim da ćemo ovdje da završimo ovaj naš video. Mi se iskreno nadamo da vam je bilo interesantno sa nama. Ako jeste, obavezno lajkajte, komentarišite i prijavite se na naš kanal. Borimo! Vidimo se! A mekare su. Vidimo se! Ćao!